još jednom čestitamo svima koji slave Svetog Nikolu. E sada, znamo da je danas posna slava i u svim kućama su uglavnom posna jela, tamo gde se slavi ili ako idemo u goste. To je danas i zato smo pripremali prethodni dana neka posna jela kako biste imali ideje za posne slave. Ili ako posite ceo post, naravno. Ali, ako hoćemo sada da pripremimo nešto možda za novu godinu, dakle, za neka mrsnija jela, sada ćemo da napravimo upravo nešto takvo, dakle, za unapred. A idemo u kuću jedne divne devojke koja nas upravo tamo čeka, Marije Jović. Idemo u kuću koja se nalazi u Bačkoj Palanci. Tako da, video pozivom, sada idemo malo tamo. Marija, dobar dan, dobro nam došla. Hvala puno. Pre svega, srećna tebi slava, zato što je danas upravo tvoja slava i hvala ti što si izdvojila sada 5 minuta, otišla iz kuhinje. Jesi li ostavila goste, ili ima puno gostiju kod tebe tamo u jednom boravku? Pa ima onako, nikad ne stavimo nešto previše, ali onako obeležimo lepo. I baš mi je drago što se uključujem baš na dan slave, meni to nekako znači. Cijela moja familija skoro slavi Svetog Nikolu i želim da čestitam svima slavu, da provedu u miru i radosti. I evo da vide nešto što bi mogli da pripreme za, kako si lepo rekla, predstojeće novogodišnje praznike i mrsne dane koji slede. Hvala ti puno, pa hajde onda Marija. Ti kreni, ja ću probati da te ispratim. Dobro, ja sam u ovu banku već stavila 200 grama rikota sira. Sad mi reci šta prvo pravimo. Rikota, kukuruzne pogačice. Pogačice, dobro, kukuruzne, može. Kuglice, pošto smo ih formirali i tako planirali kao kuglice, kao neki simpatičan zalogaj za neka druženja sa prijateljima, eto, za neki novogodišnji. Može, znači kuglice, dobro. Šta radimo prvo? Znači, stavili smo u neku dublju posudu u vanglu rikota sir, 200 grama. 200 grama. Prelazimo rikota sira. Da. Prelazimo na palaku, 2 pune stupene kašike pavlake. 2 kašike pavlake. Onda to sve dobro promješamo, možemo i rukom malo da ugnječimo, ja ću sad varjačicom, bude jednako dobro. Trebala bi nam neka kremasta struktura. Evo. Malo, znači, to promješamo sa svih strana. Može, promješala. Dobro. Onda dodajemo 2 kašike parmezana. 2 kašike parmezana, supene, dobro. Da. Evo ga. Mešamo dalje, jel' tako? Da. Dalje promješamo. Možemo dodati, ja sam već pomješala začine koje će da idu u ovo jelo, a to su laljeno seme, bosiljak i ruzmarin. Laljeno seme. Jedna pjeglica su dobro promočkala, tako da će biti neke 3 kašičice. Toga. Potrebne, znači laneno seme, da. Ruzmarin i bosiljak. Bosiljak. Možete i odvojeno, meni je ovako nekako bilo i praktičnije i lepše. Stavljamo tu. Stavljamo unutra. I so stavljamo dodatno, krupnu so, je tako? Da. Da, e sad to je koliko ko voli, ja volim da je slano. Pritom imam neku aromatičnu morsku so sa nanom, limunom i ruzmarinom. Kod mene na sve strane ruzmarin. Vidim, da. Vidjet ćeš još da ima. Dobro. Promješamo dobro. I dodajemo kukuruzno brašno. Kukuruzno? Opa. Da. Koliko ide kukuruznog brašna? Može bijelo, može žuto, kako volite. Ja sam ovog puta žuto. Trebala bi jedna velika puna šolja do vrha, do 1,5. Najbolje da pratite kako vam je stanje na terenu, da tako kaže. Da ne preterate. Stanje na terenu. Stanje na terenu, bivši košarkaš, sportista, pa takvi i izrazi. Koliko dugo si se bavila košarkom? Pa nekoliko godina, dosta amaterski, ali mi je ljubav ostala i dalje, tako da... Koliko imam godina? Koliko imam godina? 36. Koliko? 36. A čime se inače baviš? Je li ti kulinarstvo hobi samo ili posao? Da, kulinarstvo mi je hobi. Bavim se inače pravom, završila sam pravni fakultet, radim u struci.
Vidim je da si ti elokventna i da dobro pričaš. Tačno sam znala da ima neke veze. Moramo da budemo verbalno inteligentni. Ranije sam išla dosta na ročišta. U Beogradu sam uglavnom i dolazila na ročišta. Eto, žao mi što nisam mogla da dođem sad i u studio, ali eto, spava je, slavi se, pa ćemo lako da napravimo. Neki drugi put. Očekujemo te svakako i pozvana si. Kad god budeš ti mogla. Kad imaš neko ročište, a ti fino nama samo javim ročište i skokniš fino i na ročište i do nas. Eto. Mi sad ovu masu, dok smo se lepo ispričale, smo, da kažem, zamijesili. Treba samo da je utakamo. Najbolje bi bilo prstima. Dobro. Ja ću ovako se potruditi. Bitno je samo da se svi sastojci dobro prožmu i da neka tekstura bude pogodna za valjenje kuglica. Dobro. Znači da ne bude previše brašna, da se rasipaju, da kasnije pucaju, a ni naravno previše rastresnika. Da, ali sada pošto si rekla pravit ćemo kuglice, a sada tapkaš ovo testo, to u stvari tapkamo da bi išao u frižider, jel tako? Jeste, ono sad ide malo da se odmori jedno pola sata, da se sve lepo slegne i da nam bude lakše. U suštini ne mora da ide u frižider, ako nemate vremena, ako vam dolaze gosti, napravite odmah, neće biti neki problem, ali ovako je lepše za valjanje, sada će vam to da pokažem. Dobro. Ja već imam jednu spremu. Imam i ja. Evo, Marija, bravo. Ja sam samo stavila u kesu. Sada ja ću uzeti kašikom ovako. Dobro. I onda ću ih valjati. Uzet ću lepo ruku i onda ću ih ovako oblikovati. Ruke sam oprala, ništa. I ja sam isto i već su u ruci, tako da sve okej. Ja sam to ponavljala, ali sve to radila sa uvarjačom i kašikom. Formiramo sad kako volite, koju, da kažem, veličinu koji obim ovih kuglica, tako neka pravi srednja veličina, i valjamo ih, opet dolazimo do ruzmarina, u palentu i ruzmarin. Aha, znači ovdje imamo palentu, da znate, u koju smo stavili i ruzmarin. I sad uvaljamo ove kuglice u to, pre nego što stavimo na pleh, jel? I to lepo, ako uvaljamo dovoljno jednom, ko hoće može i da ponovi, daje jako finu i hrskavu notu ovim kuglicama, budu spolje hrskave, a iznutra sočne i meke, zbog ovog rikova sira, koje je inače, i vidimo na papir za pečenje u pleh. Dobro. Je li rikota sir taj koji mu da posebnu tu notu? Pa, jeste, jeste. I pritom je on, i htjela sam da kažem, niskokaloričan, tako da ko pazi na liniju, neće baš puno se ogrešiti. Ali je kremast i neke fine, lagane notu, ima finu laganu. I meni se izuzetno dopada u kombinaciji sa ovim začinima, budu baš aromatične. E, a reci mi, ovdje imam... Tako nazvati. Da, ovdje je pripremljeni kapara, ne znam čemu služi. E, njega ćemo da stavljamo u neke. Evo, možemo onda da pokažemo sada sa jednom šubikom. On će nam trebati kasnije, ali uzimamo jedno... 2-3 kapra koliko volite, stavljamo u sredinu i onda ćemo okolo da formiramo kuglicu. Dakle, ovako, uzmete kapar, ko voli, ko ne, ja srednje, ali zna biti vrlo aromatičan i lep. Da, da, još poseban, pošto je sir lagan, kremast, da. Nije nešto... Evo. ...dominantan, tako da kapar da neku posebnu još notu za ove začine, meni nekako se sviđa, ali nisam sve stavljala, stavim u poneku. U poneku, dobro. Znači možete i ne morate kako ko hoće. Tako ređemo do kraja, zato što ćemo da ređemo do kraja. Kako ti se... Jako, bilo zanimljivo i ovako nešto nisam do sada pravila uopšte, tako da jedva čekam da probam. Napravila sam jednu turu napred, ali nisam probala da bi bila iznenađena sad prvi put kad probam. Tako da, ovo stavljamo u rernu, jel' tako? Da, e, dobro, evo, možemo samo jednu da upaljam. Stavljamo ih u rernu, koja je zagrejena prethodno na 200 stepeni, samo da opet... 200 stepeni, jel' tako? Stepeni, da, oko 20 minuta. Opet ko voli može, i opet zavisi od rijeke, moja rekao koliko treba, a to je najbolje. Mogu ko, može se da ostavite malo duže da pomo mene, malo jače, ja moram onako kad je sve reč, pa sad ja baš nisam erodan, ali sam se trudila da je to neki optimum. Dobra. I sad da to stavim po rijeku. A, sad
ćemo, a imamo već jedne stavlje. Evo, i ja isto. Evo, da vidite. Odlično. Dobro, moje liče na tvoje, nije loša. Za sada mi dobro ide, pratim te. Tako, znači, e, mi možemo... To ćemo posle da dekorišemo, kako ko hoće, kako se to mi sviđa, ovako primjera radi jedan... Ovako, posluženice, izvolite za publiku. Baš lepo, hvala Marija. Dobro. E, vidiš da sad ja sam stavila i ovdje ovakvu teglicu, što je isto zanimljivo posluženje da stavite na sredinu stola i svako može da uzme koliko želi. I ako zatvoriš, kao keksića, samo je slano. Jako je lepo. Sad sam probala. Mogu da stoje na sobnoj temperaturi u toku dana, neće se nešto pretjerano isušiti, tako da... Odlične kuglice, za svaku preporuku probajte. Bravo, Marija, baš dobra ideja. E, idemo sada dalje. Da. Hoćemo li da pravimo umak? Pošto sam uz ove kuglice, planimo da napravim i umak od grčkog jogurta. Može. Jedno veće pakovanje grčkog jogurta. Dodajem jednu kašiku pavlake. To tamo da iskoristite sastojke koje ste koristili za kuglice, da budemo praktični i ekonomični. Bravo, tako je. Stavimo jednu kašiku parmezana. Kašika parmezana. Da. Dobro. Usitnijemo rukolu. Ja mnogo volim rukolu, pa ja stavim malo više. Vi ne morate ovoliko. Nemam rukolu. Ne, moraš, ti ćeš staviti ovaj kapar koji ne obožavaš, pa eto. Kapar imam. Pošto i njega možemo staviti. Tako je. Mada možete biti spanać ili ako volite, ako ne volite. Kapar je odličan. Možemo i masline, na primjer, što da ne. Mogu i sušene masline, volim crne suje masline, pa to ti sviđa. Znaš što je dobra ideja? Sad kad si rekla sušeno, sušeni paradajz bi bio odličan da se doda. Jeste, ali sam jedna smisila sa paradajzom, ali nije sušeni. Tako je, tako je. I dodat ću malo krupne soli, može? E sad stavljam može, da, sol. Obožavam ovu krupnu so. Pravite, pošto imamo kapar. I stavljamo malo ruzmarina. Da začinimo do kraja sa ruzmarinom. Ništa, Marija, kod tebe bez ruzmarina. Evo, ovdje ću da maznem malo. Opa, i da stavim unutra. I belog luka. Usitnjem jedan do dva čena, zavisi kolike su većine. Beli luk, samo čas. Beli luk je rekla. Jedno, dva čena, evo ga. Dobro. Stavila sam i beli luk. Granulama, kako imate, više volim ovaj vež natrcer, ovo je pravo. Možete li paš da druženje i za goste, u tom slučaju možda stavite ipak samo onim granulama. Stavila sam ovaj, imam ga. I to sada ide sa ovim pogačicama lepo, jel? Da. Ja već imam spreman. Čisto da vidite kako se prohladi. Evo ga, jedan. Spreman. Odlično. On će ići u pogačice, može neka pršuta fina. O, kako posluženje. Ja, pa tako volimo, mislim da bi bilo fino, eto, za neke mrsne dane, za novu godinu, koliko ne postite ceo post ili nakon Božića od Božića. Svaka čast. Ko ne posti može i... Odlično. I ostao nam je još paradajz. Ostao je paradajz, ja sam njega već pripremila. Pošto smo spominjali paradajz, rekla sam da smo ga planirali. Ispukla smo svaki paradajz na, to bi se rekao, zakrstila sam ga, kao neku pomešla sjeću. I stavila sam kupačine, one koje smo imali na početku, znači bosilja, ruzmari i lanova seme. Malo te zaseke sam stavila. Ovdje unutra, znači malo zasečemo paradajz, evo sad ću vam pokazati. Ovako. I sada unutra stavljaš malo soli, malo čega još? Lanino seme, bosilje, kružmarin, onu kombinaciju koju sam napravila. To, malo unutra uglavite ovako, dobro? Da. Može i naknadno da se stavi nakon pečenja, kad se on već onako malo zapeče i zgrilo je jedno pečenje čuvredni, pa može onako samo da se pospe, ali ovako je aromatičnije meni, da? Slažem se. To stavljamo za pečenje na 220 stepeni. Nekih
na 200, koliko stepeni, 200? Na 220, malo pojačati u odnosu na ono što smo pekli pogačici, znači 220, nekih 15 minuta. 15 minuta na 220 stepeni i onda to izgleda... Tandaradam! Imamo parabolstiće, to možemo da dekorišemo. Da smo pomijali pršutu. Dobro. Stavila sam jedno parče da vas ne mamim sve i moje goste i mene koji gostimo za ovaj dan. Da sam stavila jedno parče, možemo da stavimo ovako kao osvježenje, možemo da stavimo nekoliko kuglica. Ja ću to da stavim, pošto nemam pršutu danas. Dobro. Imaš li jedinje losos? Losos. Ma neka, to ćemo pre... Kad dođe vreme za pršutu, bolje da imamo spremno sve. Ovako, sad ću, za sada ću da stavim ovde pored pogačica, pa sve zajedno vam Bog da nas vidi. Evo, kao ovako. Mogu se kako hoćete, stavimo čaj paradajz. I Milina. Da li biste ovo poslužili svojim gostima? Ovo bih vrlo rado pojela i ja i poslužila gostima. E, to mi je drago da čujem. Evo ga ovako. Nisam sad nešto aranžirala posebno, nisam imala vremena. Planirala sam, mogu i, evo, ako imaš vremena, Nataša, za mene još malo da se gnjavim. Korpice neke simpatične mogu da se iskoriste takođe. A, pa da se stave kuglice unutra, može, dobra ti ideja. Što bi samo slatko moralo? Na neki stonjačić ili na neki zanimljiv dekorativan tanjer, kako god. Bravo. E sad ovako da pokažem i tvoj Instagram profil koji se zove Iz baka Jovankine kujne. Je li to tvoja baka? Jeste, moja pokojna baka, Sremica koju često spominjam. Isto bi slavila danas lapu i baš mi je iz tog razloga značajno što je baš na današnji dan ovo gostovanje. Bila je mag kulinarstva i dosta smo slične. Eto, ja se sad trudim od kad nje nema, zato sam i krenula nekako sa tim profilom. Mic po mic, jelo po jelo i nastala iz baka Jovankine kuhinje. Mada spajam i tradicionalnu kuhinju i neku malo moderniju, neki moj mix, fini mix kako ja kažem. Ali će i bakini recepti ostati na ovaj način sačuvani. Marija, mnogo ti hvala. Bilo je uživanje ovako raditi sa tobom i slušati te sve vreme. Pozdravi sve u Bačkoj Palanci i srećno vam svima 2020. godina. Pre svega pozdrav goste na svojoj slavi. I uživaj još jednom. Hvala ti što si izdvojila malo vremena za nas, iako ti je slava. Srećna slava. Ko danas ne posti, imam za vas, ko posti neka sačekam. Ti postiš? Da, i da.